Posle dvonedeljne pauze, ovog vikenda nastavlja se prvenstvo Super B lige za rukometašice. Ženski rukometni klub Pirot dočekuje Slogu iz Petrovca na Mlavi. Pirotske Gracije su jesenas na gostovanju ispustile pobedu u poslednjim sekundama meča. I u nedelju ih očekuje težak zadatak protiv odlične ekipe iz Petrovca na Mlavi. U izuzetno izjednačenoj ligi svaki bod će biti dragocen u borbi za opstanak. Tamo smo odigrali jednu zaista dobru utakmicu gde smo izgubile važan bod u poslednjim sekundama utakmice. Vodile smo gotovo čitavih 60 minuta i onda se desio neki pad, verovatno nas je i umor stigao s obzirom da imamo manji roster od njih. Biće teško, oni su nezgodna ekipa, imaju jednog izvanrednog beka, levog beka šutera koji je najbolji golgeter lige i najbolji levi bek lige svakako, jedna veoma iskusna igračica, međutim nije samo ona iskusna, one su dugo igrale Super A ligu, tako da ima tu dosta dobrih igrača. Trener Nina Tošić ima velikih problema oko sastava tima, nekoliko igračica je povređeno, neke su još rovite. Kapiten Simona Tančić je ipak optimista i nada se pobedi. I bez Tamare smo, koja verovatno do kraja prvenstva neće moći da se vrati na teren. Jelena Mala, eto, nažalost imala je nezgodu na tom školskom prvenstvu, tako da neće moći da uskoči ona da odmori neko od igračica. Miljana se vraća posle tri nedelje pauze, isto će biti nezgodno i za nju, ne znamo nikoliko će moći da izdrži jak tempo s obzirom da očekujemo baš takav tempo na utakmici, ali bez obzira na sve to mi se nadamo da će dva boda ostati u Pirotu i svakako pozitivnom energijom i pozitivnom atmosferom nadomeštamo sve što nam fali. I Simona Tančić je povredila šaku, ali će stisnuti zube i pomoći svojim saigračicama kapitenski. U svakom slučaju, raduje povratak Miljane Đorđević koja je stub ove ekipe. Danijela Kričak je ušla u pravu golgetersku formu. Očekujemo da eksplodiraju Selena Tančić i Gergana Grozdanova. Uz one najiskusnije, Ivanu Savić i Ivanu Ćirić, ženski rukometni klub Pirot ima kvalitet za pobedu. Nadamo se da će uz podršku sa tribina tako i biti. Utakmica ženski rukometni klub Pirot Sloga igra se u nedelju u hali Kejo od 18.30.